27. oktobra letim za Irak. U pitanju je predstava Dnevnik jednog ludaka u kojoj ja igram sa koleginicom Marinom Dimitrijević-Makom, a danas učimo tekst i posvećamo se tome. Ako želite da podržite ovaj rad kanala, u opisu se nalazi link do mog web shopa, tamo možete kupiti nešto, ja ne verujem u donacije, radi donacija, tako da kupite nešto u web shopu, podržite rad, a sada pogledajte kako u timelapsu izgleda kako ja pripremam tekst. Kao što možete da vidite, kompletan tekst je na engleskom jeziku zato što smo predstavu spremali na srpskom, ali pošto igramo na internacionalnom festivalu, odluka je da je ovog puta igramo na engleskom jeziku, tako da nazad na učenje, a dok ja učim pogledajte koji su to artikli koje možete kupiti u web shopu i na taj način podržati rad kanala. Hajde da vidimo. Današnji video jeste malo kraći, ali evo da vam još jednom kažem, 27. oktobra idem za Irak, tako da sam danas u velikoj gužvi oko učenja teksta. Ono što želim svima da vam kažem je, na ovom kanalu, nakon što se vratim iz Iraka u novembru, će biti kompletan vlog, verovatno iz više delova, o mom putovanju, mojim iskustvima i mojim mišljenjima o Iraku kao zemlji. Mi idemo u kolevku civilizacije i jako sam uzbuđen zbog toga, a do tada ne zaboravite da zapratite kanal, da ostavite like na ovom videu i da mi u komentarima kažete kako vam se dopada ovaj sadržaj. A ako želite da podržite dodatno moj rad, možete to uraditi u web shopu koji je linkovan u opisu ovog videa. Vidimo se u sledećem videu.